Dobar dan svima. Nadam se da se čujemo. Pre svega hvala vam na interesovanju za ovaj webinar, a verujemo da je to zbog toga što je tema više nego aktuelna, e-fakture. Tako da nećemo puno dužiti. Predlažem da kolege počnu i da krenemo s ovim predavanjem. Ovaj ceo meeting se snima, tako da će vam svima biti poslat na mail, a bit će dostupan i na našem sajtu. Hvala. Pozdrav svima i sa moje strane. Evo, nadam se da se vidi ekran. Proći ćemo detaljno kroz prvenstveno e-fakture. Neke već postojeće stvari iz početka ćemo početi, znači kako se šalju, kako se primaju e-fakture, kako se odobravaju, kako se odbijaju, kako da proverite statuse poslatih faktura. Skrenut ću vam pažnje na neke novine koje smo ubacili u ovaj novi build i koji će nam dosta pomoći i dosta će se koristiti u budućnosti. Pored ovoga, naravno, tema će biti i pojedinačna evidencija PDV-a, koja je nova zakonska izmena i mi smo je napravili u Pantheonu i proći ćemo, znači, i slanje pojedinačne evidencije. Prvo bih krenuo od e-faktura. Najobičnije slanje, skrenut ću vam pažnju, znači još jednom na sve obavezne stvari koje ćete morati da prekontrolišete pre nego što pošaljete fakturu na SEF. Dakle, kada uđemo u neki izlazni dokument, sada neću dužiti oko toga kako se kreira izlazni dokument jer svi to uglavnom već znate. Ukucamo nekog kupca, recimo Datalab, uzmemo nekog identa, stavimo u količinu i cenu. Kada sam ovo sačuvao, sada odmah da pređemo na obavezne stvari koje faktura zahteva. Znači, prvo da krenemo od ovih dole artikala. Ident, naziv, količina, jedinica mere, cena i poreska stopa su šest stvari koje su bitne i na svakoj fakturi moraju da se nalaze. Što vi u 99% slučajeva imate na svakoj fakturi i na to ne trebate toliko obraćati pažnju. Jedina stvar na koju trebate da obratite pažnju jeste jedinica mere, jer znate da je SEF uveo kontrolu da mora da se upiše međunarodna oznaka za jedinicu mere. Kako ja to proveravam? Tako što idem dupli klik na jedinicu mere i otvara mi se ovde šifarnik jedinica mera. Ovde vi, zavisno u vašoj firmi koje jedinice mere koristite, potrebno je samo jednom da podesite i on će to onda defaultno svaki put da povlači u XML. Znači imamo ovu srednju kolonu međunarodna oznaka i recimo vi koristite kilogram, potrebno je da iz padajućeg menija ovde jednostavno nađete kilogram, ovako ga podesite, strelica gore-dole i vama je sad za svaku sledeću fakturu kada budete koristili kilogram setovana automatska jedinica mera i povlačit će se u XML. Ovde više nemamo ništa, sve smo popunili. Idemo dalje. Šta je bitno? Imamo ovde gore dva datuma. Ovaj ovde levi datum gde piše otpremnica, to je datum prometa robe. I to je datum koji možete da, u koji možete da upisujete bilo koji datum, zavisno je li tako od prometa. Ovaj desni ovde datum, to je datum slanja fakture. Kao što znate, datum slanja fakture po pravilu SEF-a mora biti današnji. Što znači da vama bi po pravilu ovde trebao da stoji danas je 10. da ovde ostane 10. Vi generalno ovde ako upišete neki drugi datum, recimo ja kada bih ovde stavio 31. Nama je zakucano u proceduri koja kreira XML da automatski ovaj datum on u XML-u preračuna u današnji. Ali, kao što već verovatno ste i videli, dobijate poruku upozorenja da će se datum slanja fakture u Pantheonu i datum slanja fakture na SEF-u razlikovati. Stoga je najbolje da ovde upišete uvek današnji datum i nećete imati taj problem. Pored ovoga, šta je još bitno, imamo ova dva ovde polja. Ono što je obavezno polje, to je broj ugovora. Mnoge ovde zbunjuje što im recimo ovde ne piše broj ugovora, nego im piše, ne znam,
profaktura ili nešto drugo, mi smo u proceduri stavili da se broj ugovora povlači iz ovog ovde polja, nevezano šta vama piše na Pantheon formi. Znači, to da, ne bi treba, da vas ne zbunjuje. Ono što bih još naglasio jeste da ne možete uraditi nešto ovako, na primjer, da ovde upišete ugovor, ovo sačuvate i kažete uneo sam broj ugovora, ali mi se on ne pojavljuje na sefu. Ukoliko popunite broj ugovora, obavezno je da popunite i datum ugovora. Kada on čita ova dva podatka, onda se povlači u XML i u XML-u se vidi broj ugovora. Također, ni ovo nije ispravno. Pored ovoga, znači ovaj primjer kada uradim, to je ono kada dođe do situacije da mi kaže da se otvaraju etiketi, da kažete da se ne vidi prilog. Vi ste dodali neki prilog ili prilog recimo faktura iz Pantheona koja se ne vidi na sefu. To se dešava isključivo u ovim situacijama. Kada upišete vezni dokument 1 ili vezni dokument 2, a ne popunite datum, ili obrnuto, popunite datum, a ne popunite ova ovde polja, on neće povlačiti prilog u SEF i generalno neće vući ova u XML polja za što je ovo u stvari predviđeno. Pored toga, na što bih još skrenuo pažnju, jeste da je broj ugovora obavezan samo za javna preduzeća, što ne znači da vi ukoliko šaljete fakturu ka privatnoj firmi ne možete da stavite broj ugovora. Znači možete, ali nije obavezan podatak, neće imati tu kontrolu od strane SEF-a. Dalje, što se tiče recimo ove ovde same forme računa, ovde smo sve prošli. Šta je dalje ostalo? Ostalo je, ja prvi put recimo šaljem fakturu ka Data Labu, moram samo da proverim da li postoje sva potrebna podešavanja u šifarniku subjekata za Data Lab. Znači, ovo je samo proveravate prvi put kada šaljete fakturu nekoj firmi. Tako da ću ja ući ovog ovde subjekta i proverit ću. Znači, ono što je bitno, mora da ima šifru i naziv, što vama naravno imaju svi subjekti, PIB, matični broj, što naravno isto imaju svi subjekti, ali obratite pažnju uvek na matični broj. SEF je uvek kontrolu matičnog broja mora da sadrži tačno 8 karaktera. Dešava se često da ste vi uzeli, na primjer, matični broj negde kopirali na nekom sajtu i ovde pejstovali da je uzeo neke spaceove, pokupio. To vam automatski znači da on u XML-u ne vidi to kao 8 karaktera, već kao 9 ili više i faktura vam neće proći, iako vi ovde kada uđete u šifarnik i vidite ovaj matični broj i prebrojite, on sadrži 8. Međutim, kada kliknete, ova ovde pozicija neće biti ovde, nego recimo negde ovde, što znači da je on tu uvrstio i space. Pored toga, što nam je još bitno, to su način poslovanja, mora biti papirno-elektronski. Prilikom implementacije obično se pusti skript da za sve korisnike iz lista da bude papirno-elektronski, a defaultno vi kada otvarate novog subjekta, on stoji mu način poslovanja papirno. Takve fakture ne mogu da prođu, znači mora biti ovako. I to vam je ona greška, često se dešava da piše nema dokumenata za slanje. Kad god vidite to, čisto da znate da je to način poslovanja papirno-elektronski. Šta je još obavezno, to su pošta i država. Pošta i država na svakom subjektu moraju da postoje. Naravno, vi kada prevučete sa Narodne banke ovo preduzeće, u 99% slučajeva će svi ovi podaci biti automatski popunjeni, kažem, osim načina poslovanja, što ćemo također tražiti od razvoja, da kada uvozite novog subjekta, da mu automatski stave papirno-elektronski i, opet kažem, matični broj, da povedete računa o tome. Kada sam ovo ovde proverio, ova faktura generalno sada ka Data Labu je spremna za slanje. Ja ovde više nemam ništa da podešavam. Vi sad možete, sve zavisi od vas kako želite da radite. Možete recimo da uzmete ovu fakturu, da pošaljete na SEF,
onda se u jednom momentu kad je pošaljete, idete na sljedeću fakturu, pa nju pošaljete, sve zavisi od toga kako vi želite da radite. Moj neki predlog je, jer svakoj osobi koja šalje e-fakture treba neki vremenski period od minimum 1-2-3 dana da se uhoda kako to funkcioniše. Moj neki predlog je da u početku šaljete jednu po jednu fakturu, a kasnije kada dođemo, kada već to savladate, onda možete da šaljete i više faktura odjednom. Kako šaljete više faktura odjednom? Vi ste sada ovu fakturu sada kreirali. Ne morate uopšte da je odmah pošaljete. Možete da pređete na sljedeću fakturu. Ja ću sada ovu da dupliram, da ne bih kucao stavke. Znači, napravio sam i fakturu 53 i tako vi celog dana pravite izlazne račune i u jednom momentu želite sada sve da ih pošaljete na SEF. Kažete, idete na dugme od do i ovdje filtrirate sve fakture koje su spremne za slanje. Znači vidite, ovaj broj ovdje gore se podudara sa ovim brojem. Ali imamo od do. Ja sam kreirao sada fakturu 52 i 53. Ja ću reći, želim ove dve fakture da pošaljem na SEF. Vrsta ispisa koju biram jeste u stvari ispis iz Panteona. Znači, ispis iz Panteona vama stiže kao prilog uz e-fakturu na SEF. Ovdje odaberete koji vi generalno ispis koristite i kažete dokumenti. Klikom na dokumenti kreira se XML i čekamo povratnu informaciju da je operacija završena, što znači da je XML kreiran za obe ove fakture. Kažem potvrdi i izađem odavde. Kao što vidim, ovdje su mi se pojavile dva nova dokumenta. Ovo ostalo u statusu otvoreno su obični dokumenti koji su mi odranije bili tamo. I ono što ja trebam da uradim jeste i kako u stvari ja mogu da razlikujem e-fakture koje su spremne za slanje u odnosu na ove ostale fakture, generalno i poslate fakture i obične dokumente, to je upravo ovaj status pošalji. Sve što smo mi iz 3000 odavde filtrirali i prebacili ovdje, dobijemo te dokumente ovdje, njihov preview sa desne strane i status pošalji. Kako ja sad šaljem te fakture? Jednostavno, mogu, prvo bih samo skrenuo pažnju da ukoliko želite da ubacite neki prilog na ovu fakturu, jednostavno defaultno će vam ovako stajati ova pozicija ovdje na veze. Vi kažete datoteke i možete da kliknete dodaj dokument, a možete da kliknete i pozicionirate se na ono što je posljednje na fakturi i kažete strelica na dole i on će da otvori folder vašeg računara gdje ćete vi da ubacite određeni PDF koji želite. Ono što je ostalo jeste da idem na dve strelice i kažem e-faktura slanje. E-faktura slanje, kada kažemo, on šalje sve dokumente u statusu pošalji. Kada ih pošalje, ovi dokumenti iste sekunde prelaze u zaključeno. Kada dobijemo status da su e-fakture poslate, i nestaju odavde. Zašto nestaju? Zato što vi vidite ovdje gore da su nama defaultni statusi koje želimo da vidimo otvoreno i pošalji. Ja ovo ako obrišem odavde i refrešujem, ja ću vidjeti ovdje neke fakture koje su ranije poslate. Evo vidite. Znači, čisto su ovdje sakrivene da nam ne bi smetale, ali ukoliko u nekom momentu želite da vidite ove fakture, jednostavno uzmete i filtrirate ovdje, možete da sklonite sve, a možete i iz ovog padajućeg menija da odaberete, kod mene u bazi je poslato, kod vas je zaključeno jer ja sam menjao radi nekog testiranja. To je to što se tiče slanja e-faktura. Što se tiče prijema e-faktura, kako to funkcioniše? Idemo na dve strelice i kažemo e-faktura prijem. On kupi sve dokumente koji su u statusu, koji nisu na današnji dan. Znači, ne možemo trenutno da kupimo fakture, danas je 10. On je, kao što ste vidjeli gore sa leve strane,
gledao datum 9. Što ne znači da on gađa samo jedan dan unazad. Recimo, na primjer, vi kada ste došli u petak i uradili prijem e-faktura, on će da pokupi te određene fakture, zatim dođete u ponedeljak na posao i pokrenete prijem e-faktura, on neće pokupiti samo fakture od nedelje, već će ići unazad sve što nije unešeno. Znači, kako bih to ovako rekao, znači on kupi dan unazad, pa između sav taj period koji niste povlačili fakture. Kada sam dobio informaciju da je ova faktura primljena, ja uvek ovo ovde osvežim i ona se meni ovde prikaže. Ja ovde mogu da vidim PDF, ovo bi bio prilog koji je neki korisnik nama poslao, mogu da vidim XML, što je manje bitno, i mogu da vidim ovde kako tačno izgleda faktura sa sefa, onaj njihov PDF. Šta dalje mogu da radim s ovim? Mogu da radim da idem na dve strelice i kažem e-faktura, znači mi pogledamo u fakturu. Sada možemo da je odobrimo, možemo da je odbijemo, je li tako? Ukoliko želimo da je odbijemo, što već znate, to se koristi neko vreme, jednostavno kažemo e-faktura odbacivanje. Samo ovde me pita koji korisnik želi to da uradi, ja ću kažem trenutni korisnik i ova faktura mi je već odbijena, tako da ne mogu opet da je odbijem, ali kao što znate, sad nema ovde tačan primer, ali znate da kad pokrenete ovaj zadatak, da vam iskače novi prozor gde vas on pita za razlog odbijanja. U taj prozor vi upišete faktura se odbija zbog toga i toga, kliknete reject, on odbije fakturu na sefu, odbije fakturu u Pantheonu i korisniku bude vidljiva tamo na sefu ta poruka koju ste vi ovde upisali u Pantheonu. Ono što je novo, to je e-faktura odobravanje i radi na potpuno isti način. Idemo na dve strelice i e-faktura odobravanje. Samo da nađemo ovde. Evo ga. Evo vidite, na potpuno isti način funkcioniše kao odbacivanje, ovako bi vam se pojavilo i kod odbacivanja, nego je onaj već odbijen. Ovde možete upisati ukoliko želite, ali za odobravanje ovo nije obavezno, možete upisati neki tekst i reći approve i on će fakturu da odobri na sefu. I također vama u Pantheonu će ona da stoji u odobreno. Šta je još bitno? Vezano za ovo odobravanje, pošto će verovatno sad reći da vi to nemate, to je novina i ona se mora ubaciti, dodati u vašu bazu. Kako vi to radite? Veoma jednostavno. Idete na podešavanja, dokumentacija, oblikovanje poslovnih procesa. Kada smo došli ovde, idemo na dve strelice, prenos šifarnika. Kada mi se ovo desilo, ovo ovde je ključna stvar na koju trebate da obratite pažnju. Ukoliko ste već na buildu 3010, ovde ne radite ništa. Ukoliko ste na nižem buildu, ali ne preporučujem sad niži build on 27 otprilike, nego mora 2910 minimum da bude, ovde je potrebno da upišete 3010. Znači ovaj ovde broj mora da stoji upisan. Kažete dodaj promeni i prenesi sa servera. On sad sa web servisa prenosi sve ove poslovne procese koje smo mi dodali. Ne idete nikako odmah u prenesi šifarnik jer će ukoliko imate generalno neki dorada onda vam pregazi sve to, već idete na desni klik odznači sve. Kao što vidite sve je ovde označeno i ostalo je da ubacimo workflow e-faktura odobravanje. Pored toga ja ću ubaciti i ovaj XML kraj računa, mislim da ga trenutno nemam u bazi. I kažete prenesi u šifarnik i on će automatski vama, samo izađete odavde, da se pojavi ovde u strelici, kad idemo na strelica levo-desno. Vama će ovo biti dosta preglednije, kažem vam ja imam dosta ovde dorada na ovoj bazi, tako da malo se teško snalazim, ali generalno vi ćete imati
pregledno odbijanje, odobravanje, status, slanje i prijem. Vezano sada kada ste ovu fakturu odobrili, možete da pokrenete workflow koji se ovdje nalazi u čarobnjaku i zove se XML kreiraj račun. Šta on radi? Kao što ste vidjeli, on je ovu fakturu na koju sam ja kliknuo iščitao sve podatke iz XML-a. Ovdje mi je popunio apsolutno sve, osim generalno, pošto je ovo moja baza i meni je ident usluga 2, u stvari usluga 2, u vašem slučaju će se desiti, na primjer, da vam šalje neki dobavljač fakturu gdje je on svoj ident nazvao, na primjer, usluga 2, a ovaj ident se kod vas ne zove ovako, nego se zove, na primjer, usluga 1. Pošto ovo ovdje što vidite je mapiranje XML-a i on apsolutno sve čita iz XML-a, on ne može ovaj ovdje podatak da uzme i da vam popuni zato što ga vi nemate u bazi. Šta je potrebno da uradite? Potrebno je da iz padajućeg menija, znači ovo ovdje će vam biti prazno, vi iz padajućeg menija kada vidite fakturu, vidite naziv, vidite šifru dobavljača, da iz padajućeg menija jednostavno odaberete koji je ident u pitanju. Kada ga odaberete, to je to. Ukoliko ne želite ovo da radite, recimo da vam je komplikovano, vi možete to jednom da izdvojite vreme i da popunite jedan određeni šifarnik i na osnovu toga možete ona ovo automatski da popunjava. Kako mi to radimo? Idemo u šifarnik identa, samo moram odavde, i recimo ja kažem za uslugu 2. Kad kažem šifre subjekta, evo idealnog primjera, ja hoću da mi se usluga 2, kada mi fakturu pošalje, na primjer, Data Lab, ne zove usluga 2, već da se zove usluga 1. I ovo sačuvam. Što znači da će on gledati odavde. Ukoliko je ovdje obeleženo za Data Lab da bude usluga 1 i ja pokrenem ovaj ovdje uvoz, on kaže u proceduri ako ne vidim, ako ostavljam ovdje prazno, onda gledam ovaj ovdje šifarnik koji smo malo pregledali i on će automatski vama ovdje upisati usluga 1. Tačnije upisat će vašu šifru. To znači da on ako prepozna iz onog drugog šifarnika, onda će kod vas ovdje da upiše kakav je vaš ident. Samim tim, ove sve stavke dole smo popunili. Ono što bih vam skrenuo pažnju, jer sam video dosta pitanja vezanih za ovaj deo kada se popunjavaju stavke, da se ne popunjava dobro količina i da se ne popunjava dobro jedinica mere. Generalno, ovo da bi radilo, mora da postoji u bazi šifarnik razmene, koji u stvari on ovo sve mapira. On se na vrlo jednostavan način dodaje, idemo na podešavanja, dokumentacija, šifarnik razmene. Identično kao za malo pre ove poslovne procese. Idem na strelica levo-desno, prenesi šifarnik, dodaj promeni, prenesi sa servera i kažem prenesi u šifarnik. I on će sada da prenese taj šifarnik koji je ceo mapiran prema tim nekim našim novim doradama. Znači, ta situacija koja se kod vas trenutno dešava, da vam ne čita jedinicu mere i da vam ne čita količinu, je zato što koristite stari šifarnik razmene. Jednostavno uđete u ovo, kažete dodaj promeni, prenesi u šifarnik i on će stari da pregazi sa novim i ovo će vam funkcionisati. Još jedna stvar koja je jako bitna, tiče se isto ovih jedinica mera i količine, jeste da on čita iz XML-a jedinicu mere međunarodnu oznaku koju je korisnik upisao. Na primjer, za komad vam je korisnik upisao H87. Ukoliko vi u svom šifarniku jedinica mere, ovdje koji smo pominjali, nemate H87, on neće imati odakle da pročita da je ovo u stvari komad. Znači, potrebno je da popunite sve ove međunarodne oznake za jedinicu mere i
da uvezete novi šifarnik i što se tiče generalno sad samih tih količina jedinica mere, one će da funkcionišu na ispravan način. Ono što je još ovde prazno, kao što možemo videti, to su ova tri datuma gore. Oni utiču na PDV i namerno smo ih ostavili prazni. Zato što korisnici svako na svoj način, na drugačiji način obračunava PDV. Vi ukoliko želite da vam se ovaj datum automatski popuni, sada vam ne bi davio tehničkim stvarima kako se to radi, najbolje je da otvorite tiket i mi ćemo vam jednostavno kažete želimo današnji datum, želimo datum prometa, želimo datum slanja fakture i mi ćemo automatski te datume ovde upisati. Greška koja se još često ume da se javi jeste da vi, na primjer, Data Lab imate u vašem šifarniku subjekata, a on se ovde vama piše dobavljač nije pronađen. Zašto se to dešava? Zato što on u proceduri čita, samo da otvorimo subjekta, on vam čita PIB ovako RS i onda PIB. Znači, potrebno je za sve subjekte za koje ovo koristite da upišete prefiks ispred PIB-a RS i on će ga sigurno onda povući. Problem koji imamo jeste knjižna odobrenja, da znate, zato što za knjižna odobrenja je to mapiranje totalno drugačije i radimo na tome da se izbaci taj novi šifarnik razmene koji će služiti za knjižna odobrenja. Kada sam sve ovo ovde popunio, ovde sam rekao, recimo neke datume sam odabrao, ja ovde dole trebam da odaberem vrstu dokumenta u koju želim da se kreira ovaj dokument. Ja recimo kažem to je 1200 i jednostavno ovde kažem uvoz. I ovo je nestalo i meni se ovaj dokument ovde pojavio u 1200 kao što ovde vidim. Automatski je na ovom mestu gde se generalno upisuje šifra račun dobavljača, ovde se popunio se datum, sve tačno ovde mapirao. Kao što znate, verovatno ako već koristite ovaj workflow, postoji problem sa rabatima. Ukoliko faktura ima rabat, on je vama automatski stavljao 100% rabata, za to je potrebno da uradite brzu nadogradnju 1550. Ukoliko ste na hostingu, ovo sada što radim zanemarite. Ukoliko niste, potrebno je ili da otvorite tiket ili možete sami, vrlo je jednostavno, uđe se u administratorsku konzolu. Idemo na verzije i osvežavanje i nadogradnja. Kada sam to kliknuo, kažem brza nadogradnja i pronađi na serveru. Ja tu trenutno, znači ovdje će vam pisati 1550, ja trenutno na ovoj bazi nemam tu brzu nadogradnju zato što sam je već izvršio. Kada je nađete, jednostavno kažete brzo nadogradi i ta ispravka će vam automatski za sekund biti urađena i nećete imati problem sa rabatima. To bi bilo to generalno što se tiče e-faktura. Ono što sam još propustio jeste da vam kažem da za poslate fakture imamo takođe poslovni proces gde vi možete pratiti status SSF-a. Kada idete ovde strelicu levo-desno i kažete e-faktura status, on će automatski da osveži sve statuse i da pokupi sa SSF-a i da vam prebaci u Panteon. Pored toga, znači, ukoliko postoje tri statusa koja on gleda, ukoliko ste poslali fakturu, a onaj tamo korisnik je nije ni odobrio, a nije ni odbio, vama će u Panteonu stajati status isporučena, kao što ovde možemo videti. Ukoliko je odobrio, naravno pisaće odobreno, ukoliko je odbio, pisaće odbijeno. Ono što je bitna stvar jeste da ukoliko korisnik odobri fakturu, vi vidite ovde da ona, na primer, ovaj korisnik je odbio fakturu i ovde u napomeni ona kada poplavi, to znači da ovde postoji neki komentar
Znači, kao što sam i napominjao kod ulaznih faktura, kada se odbija faktura, obavezno je da unesemo komentar zašto se ta faktura odbija. Taj komentar koji je, taj kupac kojem smo mi poslali fakturu upisao, nama se ovde prenosi i mi vidimo zašto je faktura odbijena. Šta nisam pomenuo? Nisam pomenuo avanse, knjižno odobrenje i knjižno zaduženje. Jedino što nam razlikuje slanje konačne fakture od slanja odobrenja avansa i zaduženja jeste jedno podešavanje. Ja sam ovde radio sa 3000 i to je sve ok. Sada, na primjer, ja želim da pošaljem avans. Odem u neki primljeni avans koji je ovde kreiran i šta je potrebno da uradim? Potrebno je da prvi put samo, kao i za jedinicu mere, znači jednom podesite i nikada ovo više ne dirate. Da uđem u vrstu dokumenta tako što kliknem dva puta ovde na 370. On meni otvara ovde neki novi prozor i šta je potrebno ja ovde da unesem? Potrebno je da unesem arhivu, prvenstveno i klasifikaciju, što znači da kako će se ovaj dokument, kada izađe odavde i uđe u ovu dokumentaciju, klasifikovati. U 99% slučajeva vi stavljate ovde ovo DMS i upisujete klasifikaciju knjiga izlaznih računa. Vi, ukoliko želite, možete upisati neku svoju klasifikaciju, ali kažem 99% korisnika to radi na isti način. Pored ovoga, u naprednim podešavanjima, vidite ovaj ovde tab, kada kliknemo, ono što gledam jeste tip izvoza e-dokumenta. Ovde biram da li je ovaj dokument avans, da li je konačni račun, odobrenje ili zaduženje. I na osnovu ovog ovde podešavanja on će znati kakav XML u stvari on treba da kreira, pošto XML za avans, XML za odobrenje, zaduženje i konačni račun, sva četiri se razlikuju. Na osnovu ovog podešavanja on zna kakav XML će da kreira. Ovo ovde sam podesio, nikad više u ovo podešavanje ne ulazim za 3700. Ukoliko sada u jednom momentu odlučim avanse da šaljem, na primer, iz neke druge vrste dokumenta, recimo 3701, ja ću, pošto prvi put šaljem odatle, isto ovo podešavanje morati da uradim. Jednom i više nikada. Ono što sam dobio kao česta pitanja jeste datum uplate avansa iz kog polja se vuče, to vam je polje PDV. Postoje dva datuma, znači datum slanja avansa, uvek zakuca na današnji, i datum uplate avansa vuče iz ovog ovde polja. Knjižna odobrenja i zaduženja, rekli smo, kako smo sada ovo rekli za avanse, na potpuno isti način ćete ovo raditi i za odobrenje i zaduženje. Šta je ovde bitno? Bitno je da isto idemo ovde prvi put na dvoklik, rekli smo DMS 2016 i ovde sada ne biram avans, nego biram da je ovo knjižno odobrenje. I sačuvam i ovaj vrsta dokumenta je spremna za slanje. Šta je bitno kod odobrenja? Vi morate da se pozovete na neku fakturu. Taj broj te fakture na koju se pozivate upisujete ovde, u ovo ovde polje, i kao što sam rekao i za konačne fakture, generalno su te procedure tako napravljene da uvek mora da stoji i datum. Znači, vi ovde upišete broj te neke fakture, upišete datum te fakture, sačuvate i on će u XML-u i tamo na SEFO-om PDF-u da upiše da se odobrenje odnosi na ovu ovde fakturu. Druga situacija jeste da nemate se pozovete na jednu fakturu, već imate period. I to nam je ovaj ovde novi tab CE invoice, koji će biti preveden na e-račun da se zove, i njega kada kliknemo ovde, kao što vidimo, izaberemo da je to vrsta dokumenta 381 i imamo dva datuma. Ova dva datuma popunimo, kažemo sačuvaj, i on će u XML-u ta dva datuma da stavlja kao period i prikazivat će ta dva datuma korisniku na SEF-u i na SEF-ovom PDF-u. Ovaj ovde tab na koji sam sada kliknuo je nešto novo što će izaći, ovo trenutno za knjižna odobrenja nam je već izašlo, to možete i proveriti, ali od verzije 3010, najnovija,
a od verzije 3020 uvodimo ovo i za konačne račune. I ovo je jako bitna stvar, evo pokazat ću vam jer ja imam tu pristup tim bazama unapred. 17. izlazi build i svako od vas će na bilo kom izlaznom dokumentu imati ovaj ovde tab skroz desno e-račun. Kada mi ovde odaberemo da je to konačni račun, vidite ovde ova polja koja smo uveli. Pored ova dva polja, nisam siguran baš da će izaći odmah sada u buildu, ali već u onom tamo sigurno, hoće, jesu broj tekućeg računa i broj otpremnice. Ono što je bitno da naglasim, napravili smo ovo na način da ukoliko ovde ništa ne popunite, on će vući po starom, a ukoliko želite na neki drugi način ovo da radite, on će da vuče defaultno ove ovde podatke. Znači, na primer, postoje korisnici koji imaju neke interne procedure da im se automatski ovo polje koje bi u stvari bilo za broj ugovora popunjava sa nečim drugim. Recimo, ne znam, nije ni bitno sada. Vi koristite ovo polje i ne možete da ga menjate da upisujete u njega broj ugovora. Zbog toga vi ostavite ovo ovde popunjeno, ali u ovo ovde polje upišete ugovor i kad ovo sačuvate, on će u XML direktno iz ovog polja da povlači broj ugovora. Ono što je još bitno jeste ovaj rotation number koji se uglavnom koristi za Deleuze, Metro, Mercator i ostale. On dolazi do njegovog menjanja na svakoj fakturi i zato smo ga ovde takođe izvukli. Šta sam još rekao da će biti dodato, to su tekući račun, zato što dešava se često situacija da imate više tekućih računa i da se oni razlikuju od fakture do fakture. Zato ćete ovde imati padajući menu iz kojeg možete odabrati taj tekući račun koji želite, a ako ne odaberete ni jedan, on će vući defaultno onaj kao i do sada iz šifarnika subjekata. Takođe i otpremnica će nam biti ovde dodata. Zašto? Zato što znate da, na primer, Metro želi otpremnice sa, recimo, crticama, Deleuze bez crtica, Mercator ima neke svoje otpremnice i da to ne bismo onda u proceduri menjali, jednostavno upišete ovde otpremnicu i on će povlačiti u XML. Još bitna stvar koju sam dobio dosta pitanja jeste ovaj poziv na broj, gde on dodaje ove ovde tri cifre. U narednom buildu će biti promenjeno da on povlači ovaj ovde broj, a ne ovaj, kao što 99% korisnika generalno i koristi kada šalje ručno ili kada fakture vam šalju iz nekog drugog softvera, u XML-u će uvek pisati ovaj ovde podatak. To je to što se tiče e-faktura. Sada bih prešao na pojedinačnu evidenciju. Samo sekund da obrišem ovo ovde. Pojedinačna evidencija je nešto što smo smišljali dugo kako da napravimo i složili smo se oko toga da se koristi na isti način kao e-fakture, da bi vam bilo što lakše da to koristite. Prva stvar koju radim kada želim da pošaljem pojedinačnu evidenciju jeste da proverim koja sam verzija Pantheona. Znači, verzija 3010 je minimum, poslednja verzija, ne možete biti verzija ispod. Druga stvar, opet ulazim u onaj oblikovanje poslovnih procesa i trebam ove nove poslovne procese koji u stvari šalju te dokumente u pojedinačnu evidenciju da povučem sa onih web servisa. Dakle, idem na strelicu levo-desno, idem opet na prenos šifarnika, opet ovo što sam naglasio, broj builda mora biti 3010, kažem dodaj promeni i prenesi sa servera. Ovde sada kada ih sve povuče, opet odznačim sve i skroz dole nalazit će vam se e-fakture, provera, save i slanje e-faktura pojedinačna evidencija. To su dva
poslovna procesa koja su nam ovde bitna. Prenesemo ih u šifarnik i šta sada radimo? Kako šaljemo pojedinačnu evidenciju? Opet uđete recimo na neki izlazni dokument, kao primer, recimo ovaj ovde dokument, i vi ovaj dokument popunite na potpuno isti način kao što ste popunili i bilo koje, nevezano i dok nisu bile e-fakture, znači bilo koji drugi dokument kako ste popunjavali, popunite i ovo. Šta je potrebno sada da uradite? Ove stvari koje su postojale kod e-faktura, broj ugovora da je obavezan, za javno mora ovo, za ovo ne mora, to ovde nemate. Znači, popunite običan jedan dokument i šta je samo potrebno da čekirate? Potrebno je da čekirate da li je ovaj subjekat, konkretno u ovom primjeru Data Lab, da li mu se šalje pojedinačna evidencija ili mu se šalje e-faktura. Ukoliko znate da je ovaj ovde korisnik nije na sefu i da trebate da mu pošaljete pojedinačnu evidenciju, idete ovde na dvoklik. Ušli smo ovde u šifarnik subjekata i gađam ovaj ovde deo e-servisi da piše. Kako sam ja ovde ovo napisao, tako identično, ajde obrisat ću pa ćemo još jednom, znači ovo će vam biti prazno, vi morate ovde da popunite vrsta store procedura, sanduče e-faktura slanje i procedura PHE donja crta move JSON. E, sad, pošto bi ovo bilo prekomplikovano da vi koristite, da kako vi da znate ko je na sefu, ko nije na sefu, kako da mu popunim ovo i tako dalje. Zato služi ovaj ovde drugi poslovni proces koji smo prebacili, e-fakture, provera sef se zove. Njega, kada pokrenemo, šta on radi? On proverava sve vaše subjekte u šifarniku subjekata i proverava da li su registrovani na SEF-u. U slučaju da su registrovani na SEF-u, on ne uradi ništa. A u slučaju da nisu registrovani na SEF-u, ovo malo preručno što sam ja popunio, on popuni sam. Dakle, kada ovo ovde pokrenem, on je meni, dobro, ja u ovoj bazi imam 4 subjekta, on mi je to za sve subjekte koje imam ručno izmenio. Ja sad kad se vratim na ovaj izlazni ovde dokument, vidim da je ono što sam ja ovde bio popunio nestalo. Zašto? Zato što je Data Lab u stvari registrovan na SEF i on je to prepoznao i automatski je ovo ovde obrisao. Ovo se može, da ne biste vi sada ovde ulazili, može na nekoliko načina da se radi sa ovim. Možete, na primer, da ovaj poslovni proces izvučete mu neku prečicu, recimo kliknete ovde na podešavanja i u stvari on je već defaultno se nalazi ovde, pardon. Znači i na one dve strelice iz koje koristimo i ostale poslovne procese, evo ga e-fakture provera SEF. Možemo ga pokretati odatle. Po meni lakši način jeste možda da se on napravi kao automatski zadatak. I onda svako jutro kada vi pokrenete recimo Pantheon, on će da proveri sve vaše subjekte, da čekira i očekira šta je potrebno, šta nije potrebno. Može se još napraviti i da stoji na dugmetu, znači na klik dugmeta ovog od do da se on pokrene. I na osnovu toga će znati šta treba da kreira i gde ta faktura u stvari treba da ide. Ovo su sad već tehničke stvari, da ne trošimo vreme oko toga kako se ovo generalno podešava. U početku možete koristiti strelica levo-desno i onda ovaj da ga pokrećete ili da otvorite tiket pa onda da zajedno namestimo da se automatski pokreće. Šta još imamo? Sada, ja sam kreirao ovu fakturu, znam da Data Lab treba da ide u ovom slučaju radi testa na pojedinačnu evidenciju. Ja samo ću ga vratit ću mu ona podešavanja, čisto da bi mi ovde to testirali, i reći ću e-faktura ovako, i
šta se sada dešava? Idemo opet na isto dugme od do. Ovo sam kliknuo i odaberem isto potpuno kao za e-fakture. Odaberem od do i koje želim brojeve, ispis i kažem dokumenti. Kada sam to rekao, opet identično, ovo je zatvoreno, izađi i opet imam fakturu u statusu pošalji. Šta je razlika u odnosu na e-fakture? Mislim, ovo je tehnička stvar, ali vama ne znači mnogo, ali čisto da pokažem na koji način funkcioniše. Sve fakture koje treba da idu na SEF kao e-fakture, ovde u ovom fajlu imaju .xml. A sve pojedinačne evidencije imaju .json. Ja mogu sada da uzmem ovde i da napravim 500 faktura, pola da ih ide na pojedinačnu evidenciju, pola da ih ide na SEF. Dođem ovde, oni će sve biti u statusu pošalji, samo što će pola biti .json, a pola će biti .xml. Pokrećem čarobnjak i ono novo što smo uvezli, slanje e-faktura pojedinačna evidencija. Šta on radi? On sa jedne strane skuplja sve XML-ove i šalje ih na e-fakturu i sa druge strane skuplja pojedinačnu evidenciju i šalje ih na pojedinačnu evidenciju. Kada pokrenem ovo slanje, on je ovaj dokument poslao i samo možemo evo, čisto da proverimo kako to izgleda ovde. Dakle, tamo imamo određena polja, naravno, koja treba popuniti. Evo je ovde ta pojedinačna evidencija i kada kliknemo na nju, mi ovde vidimo šta je on ovde sve uradio. E sada, odakle se popunjavaju sva ova polja? Sad ćemo da prođemo jedno po jedno, ali pre toga bih vam skrenuo pažnju na jednu stvar. Ovo je nova stvar. Jako su loše uputstva koje je SEF pravio za ovo, čak neke stvari smo morali da zakucamo na neku pogrešnu vrednost da bi uopšte ovo moglo da prođe na SEF, ali to se dešava u jako retkim slučajima, reću vam kad. Zato uvek kada pošaljete ovo u početku, samo dok ne izađe naredni build, vas molim da kada dođete ovde da pregledate šta ste u stvari poslali. Ovaj matematički deo gde on sabira osnovice, sabira ukupno po stopi 10-20%, to vam je okej, tu ne morate ništa. Ali recimo, da li povezani dokumenti koji su, da li je INO faktura, da li je tip dokumenta faktura i tako dalje, vi možete ovde pregledati ukoliko nešto nije okej ili želite da dodate nešto, idete ovde na koriguj i možete bukvalno bilo šta da uradite i da sačuvate korekciju i to će vam se prikazati na taj način. Sad ću vam ovde pokazati koja polja on popunjava iz Panteona. Broj obračuna, to vam je, nadam se jasno, to vam je u stvari ovaj broj ovde. Izlazni, ulazni, i to je jasno, znači ukoliko šaljete ono što je novo, možete ovo da pošaljete i iz ulaznih dokumenata. Znači, ukoliko ovde selektujete, ukoliko šaljemo recimo neku fakturu iz ulaznog dokumenta, računa i troškova, na potpuno isti način ovo ovde šaljem. Šta je sada karakteristika za ulazne dokumente? Prva stvar, kao što vidite, ja nemam ovde dugme od do. To ćemo ubaciti u narednom buildu. Kažem ili Ctrl O na tastaturi, znači Ctrl plus O, da mi otvori ovaj prozor, ili kažem čarobnjak, ispis od broja do broja po onom starom, znate kako je bilo na početku, i on će potpuno istu stvar da uradi. Takođe i ovde na 1200 mi smo, potrebno je isto da popunite arhivu, klasifikaciju i u naprednim podacima da izaberete tip, da li je račun, odobrenje, zaduženje, interni obračun i tako dalje. I kada sačuvate, on će da povlači sve ove ovde podatke. Ono što još takođe odvaja konačne ulazne dokumente od izlaznih jeste to što je obavezan podatak broj povezanog dokumenta.
ili ti broj fakture ili čega već od dobavljača. Taj broj upisujete ovdje plus datum i on će to tamo da prebacuje. Idemo dalje. Šta je ostalo? Vremenski opseg, mjesečni i kvartalni. E, ovo je ono o čemu sam vam malo prepričao. Da smo mi, zato što je uputstvo od strane SEPA za JSON izašlo bukvalno 3 dana pred build i nikako nismo mogli, jer za ovu stvar nam treba novo polje, testiranje i sve to, nismo imali vremena, mi smo ovo u proceduri zakucali na mjesečni. Znači, vremenski opseg je mjesečni u Pantheonu. Ukoliko želite kvartalni, sačekate ili naredni build ili se javite podrškom da vam mi to u proceduri namestimo. Šta vuče period? Znači, vi kada ste popunili neki dokument, imate ovdje gdje je otpremnica, imate datum i ovaj mjesec ovdje, u ovom slučaju februar, on će da povlači kao ovaj ovdje mjesec. Identifikator primaoca, to vam je jasno, znači vuče, označili smo kao subjekta data lab, on vuče data labu PIB. Ako je u pitanju ino faktura, ja mogu, kako ovo automatski, kako ovo da uradim u Pantheonu, da mi se automatski ovdje čekira. Jednostavno, ovdje, kažem, prodaja, izvoz. I na osnovu ovoga on će, kada budem slao ovu fakturu, da mi popuni ovo ovdje polje, da mi čekira, tačnije, inostrana faktura. E sad dolazimo do jednog bitnog dela, a to je tip dokumenta. Da li je faktura, knjižno odobrenje, knjižno zaduženje, avansni račun, interni obračun za promet stranih lica ili drugi interni obračun. Ova 4 imamo već na e-fakturama i to vam je jasno na koji način funkcioniše. Ova 2 su nova i ona su dodata na, znači odakle se vuče taj podatak, vuče se odavde. Isto kao što smo gledali za avanse odobrenja zaduženja, znači vi jednostavno imate dole 400 i 401 koje vam treba od ova 2, njega odaberete i njega će tamo da popuni na, na pojedinačnoj evidenciji, bilo da je u pitanju ulazni ili izlazni dokument. Broj povezanog dokumenta kod izlaznih računa, on automatski uzima ovaj ovdje podatak, broj obračuna i prebacuje ga ovdje dole. Vi ukoliko, mislim, to je, pitao sam i druge korisnike drugih softvera generalno i na primjer firmu Moja račun kako su oni ovo radili za ovaj podatak, jer mi nije bio nikom, nije da to detaljno upustvo, nije bilo najjasnije na što se misli. Svi su to uradili tako da su kod izlaznih broj obračuna stavili identičnog, to jest istog kao i broj povezanog dokumenta. Kod ulaznih faktura broj obračuna će vam vući defaultno iz ovog polja. Znači, rekli smo kod ulaznih faktura, kada ih šaljete, samo da uđem u neku ulaznu, ovdje popunite taj neki podatak i on će vama ovaj odavde podatak da stavi i kao broj obračuna i kao broj povezanog dokumenta. Povezani avansni računi, to vam je isto kao i kod e-faktura, jednostavno idete na veze, kada faktura ima vezu, odatle upisuje te ove brojeve. Ukoliko želite, ukoliko nije nešto dobro radio, želite dodati avansni račun, jednostavno ga ovdje upišete njegov broj i kažete dodaj i on ga je ovdje zakačio. Status je nešto generalno tehnički na što vi ne utičete nikako. Datum plaćanja, ja mislim da datum plaćanja on povlači također iz, da automatski popunjava kao datum slanja. Da je tako po njihovom uputstvu. E sad, ovo dalje, imamo ovdje dosta matematike, znači on uzme, sabira osnovicu po 20%, po 10%, ukupan PDV i koliko je ukupan iznos te fakture. Opis prometa po stopi 20%, jako nedefinisano od strane SEFA šta ovo treba da bude. Mi smo to
povukli iz ovog ovde polja, znači kada uđemo u šifarni tarifni broj, znači dvoklik na neku poresku stopu, vidite da je ovo taj tekst koji se ovde u stvari povlači. Kada smo ovo završili, sve ovo ovde što smo popunili, što smo jasno vam, znači na koji način se sve ovo mapira iz Panteona ovde na SEF-u. Šta je još bitno, za fakture, avanse, odobrenja, zaduženja vam je potpuno isto, jedino što ih razlikuje ovaj tip dokumenta. Šta je razlika, interni obračun, pazite sad, kada kliknemo ovde vidite da mi se pojavilo ovo polje i da mi se pojavilo polje osnov odabira dokumenta, da li je avans ili promet. Počeo bih od ovog, osnov odabira dokumenta, avans promet. U Panteonu imamo vrstu dokumenta 3000, kad idemo dvoklik na nju i ovde vidite vrsta dokumenta. Ako je materijalno čekirano, on će da vuče kao promet, a ako je čekirano avans, vuče kao avansno. Što se tiče pravo na odbitak PDV-a, takođe polje koje je ubačeno dva dana pred naš build i morali smo da ga zakucamo na neki način da bi to uopšte moglo da funkcioniše i zakucali smo ga na bez prava. Ali ćemo naravno to promeniti u idućem buildu, ali čisto da imate u vidu da ukoliko šaljete interni obračun, da vam je ovo zakucano na ovu vrednost i na onaj način kad sam rekao koriguj, možete jednostavno iz ovog padajućeg menija da čekirate šta vam je ovde potrebno. To bi generalno bilo to što se tiče pojedinačne evidencije, znači potpuno je identično slanje iz Panteona kao e-fakture, osim što sada mogu da se šalju i ulazni dokumenti i osim što je taj tip dokumenta smo dodali interni obračun i drugi interni obračun za promet stranih lica i drugi interni obračun. Sa ovim bih završio ovo predavanje i prešao bih na vaša pitanja, zato što vidim da smo već dosta vremena potrošili, a dosta pitanja i stiglo, pa da bismo sve to uspeli. Prvo pitanje, znači pitanja smo odvojili na tehnička i na onako više zakonska. Prvo ću ja proći sva tehnička pa će koleginica Slavica preći na ta više zakonska pitanja. Prvo pitanje je kada će biti omogućeno slanje e-faktura za Deleuze, Mercator, Univer Explorer iz Panteona. Omogućeno je kao dorada trenutno zato što je tehnički neizvodljivo tom jednom procedurom napraviti sve to što oni traže, jer evo na primjer Univer Export, koliko sam čuo pre neki dan, za knjižna odobrenja hoće jedan XML ukoliko je u pitanju roba, hoće drugi XML ukoliko je u pitanju usluga i tako dalje. Znači mi trenutno, ako imate ovake fakture, u ovom momentu vi jednostavno uzmete i otvorite tiket ka nama, mi vam uradimo tu doradu, održimo obuku za sve te neke obavezne stvari koje moraju da se unose i vi možete slati to iz Panteona. U narednom buildu ćemo imati novo polje za izbor procedure, napravi vam se procedura i vi jednostavno kažete hoću za Deleuze da koristim ovu proceduru, za Mercator ovu drugu i na osnovu toga će sve to biti njima prilagođeno kako oni žele. Drugo pitanje kaže kontaktiram vas ispred kompanije, dobro, vaš smo korisnik od 2022. i bavimo se uvozom alkoholnih pića za Republiku Srbiju. Tokom prošle godine imali smo problem oko obračuna akciza za alkoholna pića koje ne radilo gotovo tokom cele godine i kada se to konačno namestili početkom decembra, uspeli smo kroz ECI da uradimo skoro sve kalkulacije nabavne cene prilikom uvoza. Ok, znači da sada ne čitamo sve, problem je ovde sa akcizama. Akcize smo rešili onom brzom nadogradnjom, ne znam da li ste upamtili korake koje sam
koje sam pravio kada sam to radio, išao sam u administratorsku konzolu, idemo na verziju osvežavanja, nadogradnja, brza nadogradnja i vam ovdje neće biti, kažete, povuci pronađi na serveru i ova ovdje brza nadogradnja 1.5.4.9 ispravlja sve ovo što ste zahtevali u ovom vašem pitanju. Preskačem ovo, to će Slavica raditi. Da li se status dokumenta može promijeniti, kako da razlikujemo dokumenta koji su knjiženi od dokumenta koji nisu u delu dokumenta? Trenutno u dokumentima imamo skenirana dokumenta koja su ručno povezana, primljene fakture koje su knjižene i one koje nisu, i malo je nepregledno da li se status može menjati iz otvoren u zaključen automatski po knjiženju fakture. Trenutno ne može, ali ukoliko želite ovo kao doradu, može. Trenutno ne može ovakva stvar biti prioritet zato što vidite, vidite kako trenutno koliko stvari menjaju, svakog dana je nešto novo. Tako da ovakve stvari trenutno mogu da se rade kao dorade za korisnike. Verovatno ćemo u jednom momentu ovo i uraditi, ali ne mogu vam reći kada tačno. Kada se kreira faktura iz Panteona u SEF-u, piše pogrešan poziv na broj. Dakle, ovo sam pročitao, ovo je apsolutno sve vezano za poziv na broj. Kao što sam vam naglasio kada sam vam pričao e-fakturama, u narednom buildu poziv na broj će biti ovaj ovdje. Znači, automatski će ga popuniti sa brojem fakture. Potrebno nam je da nam se objasni kako se unosi pojedinačna evidencija. Ne znamo šta znači datum obračuna. Za ulaznu fakturu je to broj same fakture, a za izlaznu fakturu i kako da unesemo avans iz prošle godine koje nije iskorišćen i dalje, a da ne plaćamo PDV ponovo, kako unosimo fakture kupaca koje nisu u sistemu PDV-a. Znači, sve ovo što smo ovdje pričali sam već pomenuo. Vi ovdje kažete šta znači datum obračuna, pretpostavljam da ste mislili na broj obračuna. Znači, broj obračuna kod ulaznih faktura jednak je onom veznom dokumentu 1. To jest broj fakture dobavljača, a kod izlaznih on povlači broj vaše fakture iz Panteona. Da li je moguće da se iz Panteona selektuje polje CRF, da se faktura automatski pošalje i na CRF? Pošto se samo odnosi na polje direktni i indirektni korisnici budžetskih sredstava, mi imamo i korisnike koji su indirektni korisnici, a račun mora da se nađe u CRF. Vidite, ovo je malo zbunjujuća stvar. Kada uđem u šifarnik subjekata, to sam prilikom obuke za e-fakture zaboravio da vam kažem, ukoliko imamo neko preduzeće, znači prva stvar, privatne firme, ne dirate ništa. Javna preduzeća, imamo, delimo na one koji idu na CRF i one koji ne idu na CRF. Vi trebate da znate da li oni trebaju da idu ili da ne idu na CRF. Ukoliko idu na CRF, ovdje upišete direktni i ovdje mu upišete i BKS. Ukoliko ne trebaju da idu na CRF, uradite direktni i, znači, ukoliko je pitanju javno preduzeće, ali ne treba da ide na CRF, vi kažete indirektni i kažete JBKS. Vi kažete ovdje on je indirektni, ali treba da ide. Nema veze, znači šta ovdje piše, vi jednostavno iz padajućeg menija rećete da je direktni. Ovaj podatak vam se nigde neće povlačiti, videće samo kod vas na formi u Panteonu. Znači, ako je indirektni, a ide na CRF, vi ga ovdje upišete direktni. Ovo smo uradili iz tog razloga zato što ovih tipova korisnika javnih sredstava postoji 10, čini mi se. I da vi sad ne biste morali za svakog ovdje da idete, za svakog subjekta da vam se otvori padajući meni od 10 ovdje komada, jednostavno smo to rešili direktni ide na CRF, indirektni ne ide. I da znate uvek kada šaljete fakturu i kada vam iskoči greška gdje piše CIR error, to da znate da samo trebate da
izvrtite ovo direktni i indirektni. Znači ako je bio indirektni upišite direktni, a ako je direktni upišite indirektni. Znači samo im zamenite mesto jer očigledno je ta faktura ili treba da ide na CRF, a vi ste označili da ne treba i obrnuto. Imamo korisnika koji imaju strani program i ne mogu da potvrđuju na portalu da li će nam to biti smetnje za obračun PDV-a ako izlazna faktura nije potvrđena od strane kupca. Vidite, ako je on, da, ako je strana, znači on uopšte ne može da se registruje na SEF, ako ja to dobro razumem. Što znači da uopšte ne trebate te fakture da mu šaljete na SEF, već radite kao što je ranije bilo, šaljete mailom itd., a ovde uradite pojedinačnu evidenciju o kojoj smo malo pre pričali. A tu pojedinačnu evidenciju ne šaljete njemu i tako da on nema tu šta da odobri, to će vam onda biti ok. Ali generalno vi tehnički njemu ni ne možete da pošaljete fakture jer on nije na SEF. Osim ako nije neki dobrovoljni korisnik, mada ako je stranac, onda ne može ni u tom slučaju. Da li je kupac, ukoliko ne potvrdi fakturu, u roku od 15 plus 5 dana, da li samo odobrava? Zavisi da li je preduzeće javno ili nije. Ukoliko je javno preduzeće, nema ovih plus 5, već ima samo 15 dana. Znači, vi ste poslali fakturu javnom preduzeću, on 15 dana ništa nije uradio, faktura se automatski odobrava. Ukoliko mu pošaljete fakturu nekoj privatnoj firmi, onda imamo ovih gratis ovih 5 dana i ukoliko on ništa ne uradi u tih 20 dana ukupno, faktura se odbija, a ne odobrava. Gde se čuvaju fakture sa SEF? Prepostavljam da je pitanje gde se čuvaju u Panteonu, ako je to pitanje, to sam naglasio da sve što pošaljete ovde prelazi u status zaključeno i kada ovde filtrirate vidjet ćete apsolutno sve fakture koje ste slali. Ovako, vremenski delay od informacija putem... Aha, dole možete naći pitanja tokom... Dobro. Informacije dobijene putem e-maila da je stigla e-faktura, pojavljivanje e-fakture na SEF-u, faktura vidljiva u Panteonu, ovo je 15-20 minuta, ovo je 24 sata, da. To vam je, nije to podešavanje u Panteonu, da vi ne možete fakturu koju vam je neko sad poslao da je odmah preuzmete. To vam je jednostavno SEF dao takav API poziv. U momentu kad su pravljanje e-fakture u Panteonu, postoje samo taj API poziv. Na pitanje SEF-a zašto je to tako, oni su rekli da je njima u interesu da korisnici što češće ulaze na SEF i da uče na samom SEF-u kako to treba da funkcioniše. Da li ćemo, pošto su nakrano ubacili taj API poziv koji će služiti samo za današnje fakture, to ćemo napraviti takođe u Panteonu uskoro, ali ne možemo sada istog momenta, zato što, kao što sam već naglasio, dosta zakonskih promjena i dosta stvari imamo ovako da menjamo, koje su dosta bitnije od toga. Preview elektronske fakture se ne vidi u Panteonu, već samo u SEF-u. U Panteonu je moguće vidjeti samo preview priloga fakture. Znači, vi kada šaljete, ako mislite na izlazne fakture, vi kada šaljete izlaznu fakturu i kada ona stigne na SEF, ona tamo dobija taj njihov izgled PDF-a. Znači, nikako ne možemo u Panteonu da imamo taj izgled kada šaljemo e-fakturu. Kada primamo ulazne dokumente, onda u tom slučaju, kao što ste videli kada sam uvezao e-fakture, možete videti i prilog sa SEF-a i sam izgled njihove fakture koju su vam poslali. Dalje, status izlazi faktura nije sinhronizirana sa Panteonom, potrebno je ručno uneti status izlate fakture nakon provere statusa u SEF-u. Trenutno, što se tiče statusa e-fakture, onaj poslovni proces koji sam pokrenuo, da proveri statuse izdatih faktura,
on je tačan za negde recimo 95% faktura. Znamo da ima taj problem kod 5% faktura, one su odobrene, a oni stavljaju isporučeno, radimo na tome da to ispravimo. Ono što je bitno jeste da ovakve izmene ne idu u nikakvu nadogradnju i ne zavise od nikakvog builda, već se jednostavno samo prenese onaj šifarnik, kao što sam pokazao, poslovni proces novi ubaci i to će da radi kako treba. Nije moguć storno e-fakture u Pantheonu, trenutno nije. Nije moguć slanje e-fakture iz Pantheona sa prilogom fakture nekog dobavljača, iako se prilog te fakture dobavljača već nalazi u Pantheonu, dakle to ćemo da, to sam već pokazao na koji način funkcioniše. Jednostavno obratite pažnju na datume. Avansni računi, kako se rade, odnosno procedura kada se tačno upotrebljavaju knjižna odobrenja, znači rekao sam vam to, već sam vam pomenuo prilikom obuke, jednostavno onaj tip dokumenta stavite u 381 da je knjižno odobrenje ili 386 da je avansni račun i na potpuno isti način se šalje. Da li je moguće da se ova faktura pošalje na SEF? Aha, ne funkcioniše slanje e-fakture na SEF koja je plaćena avansno u 2022. i pre korišćenja SEF-a, da li se ova faktura kad se pošalje na SEF da se ručno dodaje broj i iznos avansnog računa, ako već ne automatski, ne može ništa od ovoga da se radi, a na ovo pitanje će vam Slavica odgovoriti. I dalje zanima nas da li sva dokumentacija koja ulazi, može da se izlazi SEF, to smo pričali na koji način funkcioniše izlaz na SEF. Što se tiče internog obračuna, po novom pravilniku mora da postoji interni obračun sa propisanim elementima. Dobro, izmene, nema nikakvih izmena, znači na bukvalno isti način kao što šaljete e-fakturu, pošaljete i interni obračun. Na koji način razlikovati neobaveznike SEF-a, da i one koje mogu, da, to je onaj workflow koji sam vam pomenuo, znači kada on prođe kroz sve vaše subjekte i selektuje koji idu na pojedinačnu evidenciju, a koji idu na SEF. Pregled poslatih računa u SEF imate u Pantheonu u statusu zaključeno. Da li postoji mogućnost da se kroz Pantheon za svako pravno lice uvede mogućnost automatske evidencije, da li je obaveznik PDV-a ili nije? Da, razumijem, kada prevlačite sa Narodne banke, možda možemo razmišljati da o tome da tražimo razvoju, trenutno sad da mi tu nešto uradimo ne može. Da li postoji mogućnost da se prilikom slanja faktura na SEF automatski dobije poruka o greškama, aha, znači da se sve greške mapiraju i da se da prevedu, to trenutno ne možemo da se bavimo time jer je ogroman posao, ali u jednom momentu bi vjerojatno i moglo. Zašto ne radi automatsko slanje na SEF? Trenutno ne funkcioniše, situacija je takva da zabaguje čim naiđe na pravno lice koje nije obaveznik PDV-a, znači rekao sam vam da kada pokrenete onaj poslovni proces koji će da razvrstava da li je korisnik na SEF-u ili nije, ovaj problem više nećete imati. Da li postoji mogućnost da se sredi deo dokumenti koji trenutno radi tako da mora ostati prazan, odnosno moraju se obrisati sva pravna lica iz nekog razloga koje nisu, da, isto pitanje, znači kao i ovo. Na primjer, od 10 zadatih faktura dobije se info da je 3 poslato, provjerom se utvrdi da trebalo na SEF, znači identična stvar kao i ovo gore. Sve u svemu, za januarski promet je bilo mnogo manualnog rada koje je oduzelo previše vremena i nije okrašenje koje je trenutno ponuđeno. Kaže vam, sa ovim poslovnim procesom to je ok. Kada će biti omogućen uvoz primljenih računa u trenutku prijema na SEF-u, to je ono što sam menuo da ćemo raditi na tome, ali samo malo da prođe ovaj haos. Ovo automatsko knjiženje ulaznog dokumenta u dva klika, to ukoliko želite da se sve sinhronizuje odjednom, morate se javiti da vam se uradi neka dorada. I pitanje koje bih nadovezala na ovo, da li može retroaktivno u dokumentaciji da se považu primljena dokumenta preuzeta sa SEF-a sa
u izvornom obliku sa nalozima u programu gdje su knjiženi. Takođe, ovo ide kroz doradu. Zašto su e-fakture u programu vidljive tek sutradan, to smo pričali. Da li postoji mogućnost dva scenarija povlačenja e-faktura kroz SEF? Prvi da povuče sve fakture sa SEF-a, onda sa SEF-a, gdje se onda fakture kroz program odobravaju i odbiju za firme koje koriste Pantheon, i drugi da se povlače samo fakture koje su odobrene za firme koje imaju drugi softver i kroz njega odabraju ili odbijaju fakture, ili to da rade direktno na SEF-u, knjigovodstvo koristi Pantheon. Mislim da je za ovu stvar idealan WebLite, da korisnik ima WebLite sa granulom da samo odobrava i odbija na osnovu kada on to odobri ili odbije, ovaj koji radi u Pantheonu će to vidjeti i može dalje da radi. Da li postoji mogućnost da se kreira kroz XML kreira račun, promeni status u zaključeno ili neki drugi? Ovo ćemo uraditi uskoro, može da se uradi, verujem vrlo brzo. Kreiranje XML računa kada je na ćirilici ne možemo, zato što vam pošaljaju idente i sve živo na ćirilici, a Pantheon generalno ti osnovni šifarnici ne podržavaju ćirilicu. Kreiranje XML računa, da, ovo je za rabat što ide puta 100, zato imate brzu nadogradnju 1550 koja će da vam sredi ovo. Kreiranje XML računa kada je na fakturi jedinica mere, to je ono isto što sam vam pričao, znači za jedinicu mere, onaj šifarnik razmene, morate novi da povučete i on će ovo da ispravi. Isto pitanje za jedinicu mere. Kaže, kreiranje XML računa nakon kreiranja dokumenta, kad se kaže uvoz, da li možda se automatski otvara UNE dokument? Trenutno ne možemo da radimo to, ali u nekom momentu kada budemo radili ta unapređenja moći će. Obzirom da je faktura validan dokument, da li postoji mogućnost da se u programu e-dokumentaciju prikažu i izlazne fakture kako izgledaju na SEF-u, a ne samo u XML formatu i prilog računa koji je kreiran u programu? Znači, koliko razumem, želite isto u Pantheonu da vidite SEF-ov preview ovog PDF-a, to ne može. Da li postoji mogućnost da prilikom nadogradnje na novi build prati informacija šta je novo sa uputstvom? Da, to ćemo početi češće da primenjujemo, znači da svaki put kada napravimo nešto novo, da vam pošaljemo obaveštenje i da napravimo help sa svim ovim, dakle, kako sam ja sada pričao, da to stoji u pisanom obliku, a već smo počeli sa tim nekim priročnicima za e-fakture i pojedinačnu evidenciju. Kako se podešava da na fakturi pišu napomene, iako u šifarniku tarifni broj u delu tekst opisana oznaka za napomenu, a na fakturi se ne prikazuje? Ukoliko ste označili, na primjer, da je taj neki da je to neko oslobođenje, recimo PDV crtica RS crtica 24/1, u tom slučaju SEF kupi automatski iz svoje baze tekstove za to i stavlja ga na PDF na SEF-u PDF, ukoliko hoćete se vidi na vašoj fakturi, to morate tražiti da vam se podesi. Da li se može više računa odjednom prebaciti u XML create račun? Ne može to tehnički da se izvede. Da li postoji mogućnost da prilikom otvaranja novog subjekta po defaultu bude papirno elektronski? Tražili smo od razvoja, bit će. Parske razlike prilikom kreiranja XML-a, događa se da se razlikuje iznos fakture, da je ove koje kreiraju u XML-u. Za ovu stvar samo bih vam skrenuo pažnju da očekirate, ako imate ovaj problem u administratorskoj konzoli, imate ovdje za okruživanje PDV-a na nivou dokumenta, ovo da vam bude odčekirano i ovaj problem nećete imati. Idemo dalje, da li postoji mogućnost da se u panelu uvoz e-slog ubaci
pripadajući meni, gde će se prikazivati u polje po PDV prijave, će se evidentirati stavka kao na primjer kolona jedinica mere, također u vrsti dokumenta, trenutno ne možemo ovo da radimo, da li ćemo u jednom momentu ovo raditi, moguće da hoćemo, ali sada ima dosta prioritetnih stvari. Da li postoji neka procedura da sve prebacuje u RS i način poslovanja u papirno elektronski, postoji, samo otvorite tiket i to ćemo srediti. Molim vas za informaciju na koji način možemo da vidimo pregled faktura koje nisu poslate u SEF, ali iz vrste dokumenta 300, kod nas je najčešće izdavanje kroz dokument 300, u dokumentaciji postoji pregled samo poslatih faktura, ali ne i pregled faktura koje nisu poslate u SEF, s obzirom da imam veliki problem, veliki broj faktura na mesečnom nivou, potrebno ispis gde bi vidjeli fakture koje nisu poslate u SEF, samim tim se i ne nalaze u ovoj dokumentaciji. Ovo je zahtjev koji smo dobili od nekoliko klijenata i to ćemo raditi definitivno. Zašto Panteon traži da se na dokumentu unese broj faktura i datum, možda pro faktura nije postojala, ovo je apsolutno netačno, znači to je ukoliko je vama na vrsti dokumenta koju vi koristite ovde čekirano da vam je pro faktura obavezan podatak, u tom slučaju vas neće puštati dalje. Ako ovo čekirate, vi ćete moći da nastavite dalje. Panteon sam unese i broj. Da li može da se podesi da ukoliko se polje ostavi prazno, Panteon sam unese broj i datum, možda kopira broj dokumenta i datum, može kroz doradu otvoriti etiket i ovo ćemo srediti. Zašto umjesto 5-6 koraka do slanja dokumenta na SEF, na dokumentu ne može da bude postavljeno dugme koji će se automatski da odradi sve korake koji se samo jednom podese? Pa ne može, zato što postoji i ta je dokumentacija i ceo njen pregled, morate vidjeti šta, da vidite i preview kako to izgleda i dodati neki prilog. Ne verujem iskreno da je ovo slanje generalno je faktura ovoliko teško. Imate, nakon što krenete fakturu, dva klika da izađete u dokumentaciju i da pošaljete. Ukoliko se broj ugovora ponavlja na nekoliko dokumenata, Panteon izbaci nekoliko puta zaredom prozor sa obaveštenjem. Jeste, zato što imate takođe u... ovde negde u parametrima, ajde sada da ne trošimo vreme, znači ovde pogledajte u parametrima, imate da isključite tu kontrolu da vam se to ne javlja. I šta je ostalo? Samostalno da vam Panteon postavi ovde idente, to sam vam rekao na koji način može da se radi. Greške koje se pojavljuju kod uvoza ili izvoza dokumenata moraju imati smisleno objašnjenje na srpskom jeziku i to smo pričali da je ogroman posao i da sad ne možemo to da radimo. Greške onemogućuju uvoz dokumenata pa se radi ručni uvoz. Da li kako funkcioniše izvoz pojedinačne i zbirne evidencije PDV, znači pojedinačno smo vam objasnili, za zbirnu ćemo vratno napraviti ispis za sledeći PDV i to ćete onda odštampati i prekucati samo brojeve, znači nećemo raditi tehnički slanje zbirne evidencije, jer se radi jednomesečno i veoma mali broj korisnika je koristi. Da li kroz Panteon mogu da se prihvataju, odbijaju i storniraju fakture i na koji način? Znači prošli smo ovo, storniranje ne može. Imam pitanje vezano za ove klijente, supermarketi, jesmo, rešili smo, morate otvoriti tiket i da vam to podesimo. Imamo problem sa slanjem e-faktura na SEF na kojima postoji zatvaranje avansa. Avansni račun na SEF poslati s Panteon odobren od strane kupca, šaljemo vam prikaz greške PDV-a, znam šta je ovde u pitanju, ovde morate ručno da unesete ovaj dokument i da povežete avans, jer SEF ima bug, zato što je ovaj avans prethodno otkazan na SEF-u, zatim je poslat i odobren i SEF API kada čita ovaj poziv ne može da prepozna, već dolazi do ovog otkazanog i tu ga zakucava.
Ja sam malo dužio, evo prepuštam reč Slavici koja će odgovoriti na ostala vaše pitanje. Dobar dan svima. Nemam potrebe da šerujem ekran zato što ima vrlo malo pitanja na koje ću ja sad odgovoriti dok Miloš pogleda na četu što ste sve postavili od pitanja. Vratit ću se samo na Fruit Company. Znači, radi se interni prijem robe, a posebno se sa SEF-a preuzima zbirna faktura. Kako to može da se poveže? Za sada može se poveže iz čarobnjaka, znači povezivanje dokumenata, a negde u budućnosti to može da bude neki deo poslovnog procesa kad preuzimate fakturu, da, izvinjam se, imate polje gde se vežete za taj interni prijem. Politek postavlja pitanje, pošto oni izdaju fakture leasing kućama kao kupcima proizvoda, a avans trebaju, je li tako, da dešava se da tu postoje asignacija i tako dalje, pa je pitanje kako na fakturi da se povuče avans asignacije koju je uplatio korisnik leasinga, a ne kupac kome se izdaje faktura. Za sada nemamo tu, znači avans i faktura mogu jedino da se vežu ako je isti kupac na formi. AMC Afrodita je postavila pitanje vezano za e-fakture, kako se radi povraćaj materijala, to negde nismo shvatili, ako su to u principu knjižno odobrenje ili onaj nov promet, potpuno isti proces, kako je to Miloš objasnio. Ne funkcioniše slanje faktura na SEF, to je Restart Shop. Ne funkcioniše slanje faktura na SEF koje je plaćeno avansno u 2022. pre korišćenja SEF-a. Mi ne vidimo razlog da to ne funkcioniše. Znači, vi ćete svakako da se u Pantheonu povežete sa avansnim računom. Ne postoji mogućnost da se ručno tako to uradi na SEF-u, tako da nemamo informaciju da ne možete da pošaljete fakturu koja je plaćena avansno u 2022. FIMPOS, zašto je onemogućeno u programu menjanje artikala ulaznim dokumentima ako je dokument povezan sa avansom? Pretpostavljam da svi imate taj problem, jeste, uvedene su kontrole da bukvalno nijedno polje ne može se promeni. Vidjet ćemo da neke od kontrola tu malo faktički, da ne bude bukvalno na svakom polju kontrola, ali to je zaista bilo potrebno zato što se dešavalo da se stornira faktura, ostane avans i tako dalje, pa je bilo puno problema. Mislim da u ovim pitanjima pre webinara više nema ništa što nismo odgovorili, tako da ćemo preći na ova pitanja iz četa. Prvo pitanje je GLN broj kako funkcioniše. Znači, za GLN broj generalno i sve oko tih zahteva koje vam traže Deleze, Mercator i ostali, je najbolje da otvorite tiket, jer to je malo onako kompleksnija stvar. Mislim, ima dosta podataka koje treba da se unesu i da se ovde ispriča, tako da je najbolje za te stvari da unesete tiket i mi ćemo da vam detaljno to objasnimo. Koji je ovo build 3010? Kaže, na dugmetu ODO nema kontrole avansa ako je kontrola postavljena prilikom ispisa u administratorsku konzolu. Dobro, ovo su sad tehničke stvari, podrška, ovo nije baš tema za ovaj ovde webinar. Kako da promeni default na statuse OS samo na S? Ako mislite na onaj filter da defaultno gleda samo S, onda nikako, zato što je to zakucano sistemski i mi to ne možemo da menjamo. Da li se razmatra prijem fakture istog momenta kada je poslata na SEF, o tome smo dakle pričali, to ćemo raditi. Potrebno je naravno za ovu stvar da je previše kompleksna da bismo mogli tako samo odjednom da uzmemo i da je uradimo, a postoji mogućnost i da ugrazimo ono što već imamo, tako da trenutno dok traje ova gužva nećemo to raditi. Možete li da nam pojasnite checkboxove na S-log formi?
checkboxove, ajde, najbolje je da za ove stvari otvarate tiket, jer ovo je više onako stvar podrške. Kod nas neće da pošalje, aha, ajde, ovo će Slavica. Znači, da bi poslali fakturu da imate sekundarne sirovine, uneta je ta novina da na samoj fakturi imate onaj deo koji se odnosi tako na bruto iznos koji fakturišete i morate da dodate drugi red gde ćete umanjiti taj iznos za onaj 1% porez. Taj drugi red sami unosite u minusu. Potrebno je podešavanje u šifarniku poreskih tarifa da se to veže za onaj deo da se zna da je to neko anuliranje na SEF-u, to je oznaka N. U zavisnosti da li vodite zalihe i tako dalje, morat ćete da otvorate novi ident i svakako morate da vežete onaj tekst po kom je članu oslobođenja. Da ne duljimo, svakako se javite onako na tiket da to i zajedno podesimo i isprobamo. Znači, fakture za prodaju sekundarnih sirovina prolaze preko SEF. Aha, izvinjavam se, bio sam mutiran. Greškom je stornirana faktura na kojoj je nedostajao prilog. Ranije je bila opcija otkazana i sada smo se našli u situaciji da smo greškom stornirali u brzini, misleći da smo i otkazali. Da li postoji mogućnost registracije iste na SEF-u uz dodatak karaktera tačka? Kako se ne bi menjali broj otpremnice i fakture, naravno da nije moguće. Znači, to što je SEF ukinuo dugme otkaži, na to ne možemo nikako da utičemo. Znači, jedini ispravan način jeste da vi tu fakturu stornirate i da je pošaljete pod novim brojem. Nikako ne može pod istim brojem, a tačka i ovo ostalo dodavanje karaktera jeste moguće tehnički, ali ćete plaćati dupli PDV, tako da nije moguće. Do sada smo knjižno odobrenje unosili sa negativnom količinom u Panteonu, da li dalje tako radimo s obzirom da su na SEF-u u pozitivnom jeste, znači radite na potpuno isti način. Na e-računu nam nije upisan broj žiro računa firme, kako ubaciti broj, otvorite tiket, verovatno ste brisali neke tekuće račune ili tako nešto, pa je tu došlo do pobrljavio po tabelama neke stvari, tako da tehnički to mora da se ispravi. Puno korisnika ima problem sa odobrenjima zbog PDV evidencije i knjiženja, da sad smo kreirali sa minusnom količinom. Vidim na prezentaciji da je ona pozitivna, možete li malo bolje pojasniti način i postupak kreiranja i slanja knjižnih odobrenja? Takođe je problem i sa odobrenjima čije sadržaje robni odobravamo kupca po reklamaciji, vraćamo robu na stanje. Do sad smo radili ovim dokumentom, da li ima izmena. Generalno, znači sad za slanje knjižnog odobrenja radite na potpuno isti način kako ste i do sada radili, znači apsolutno ne postoji nikakva izmena. To je SEF sam uveo da se ona na njihovom prikazu mora biti u plusu, a ne u minusu. Znači, potpuno isto sve radite. Ja pustio workflow e-fakture provera SEF i ništa nije uradio. Link je postavljen na e-fakture, nije na demo e-fakture. Šta da proverim kako bi radilo? Pa ajde otvori tiket pa ćemo vidjeti, jer generalno ovo koristi već određen broj ljudi i funkcioniše. Tako da, iskreno ne znam, moramo da pogledamo. Ne mora vrsta dokumenta se unosi u e-servisima, ne mora. Da li je obavezan podatak na subjektima za polje identifikator u SEF-u PIB za INO komitente za slanje podataka za interni obračun? Nije. Kod primljenih dokumenata, hoćeš ti ovo, Slavice? Od primljenih dokumenata konto koji se upiše na zaglavlju u formi S-log ne povuče na stavke prilikom kreiranja dokumenta. Aha.
Ovo je, da, ovo je, da, da, mislio sam da je generalno za financije pitanje, što se tiče ove stvari ništa, to, ovo ću da testiram, ako nije stvarno ok, proslijedit ću razvoj do procedure. Kontrola duplog unosa faktura u SLOG formi ne funkcioniše kao, kao pri knjiženju na fin dokumentu. Na primjer, imali smo dve fakture od dva različita dobavljača sa brojem tim i tim i sistem je povukao grešku na zagrljaju kao da je dokument već knjižen, a nije već je knjižena faktura sa istim brojem do drugog obavljača. Znači, ako se ovu generalnu stvar ćemo proveriti, ali ja koliko znam, on vama u S-logu povlači samo, nije da nešto on blokira, nego vam samo daje upozorenje da postoji faktura koja u veznom dokumentu 1 ima isti broj kao i ta koju trenutno unosite. Gde da namislim da automatski povuče datume na S-log formi kod primljenog dokumenta? Malo je kompleksnije, morate tiket za ovo da otvorite. Kako se šalje zbirna evidencija na SEV, znači pomenuo sam, napravit ćemo ispis za idući PDV i pošto se ono radi jednomesečno, Panteon će sve da vam izračuna i vi ćete samo te cifre da prepišete tamo na SEV. Kako da proverimo koliko memorije nam zauzima e-dokumentacija? Evo, ajde pokazat ću vam. Znači, kada uđemo u administratorsku konzolu, isto idemo na one verzije osvežavanje, idete na instalacija programa, pretplate i ovde kada učita vidjet ćete e-dokumentaciju koliko je preostalo. Evo vidite ovde, znači koliko je iskorišćeno i koliko ima ukupno. Proces torniranja fakture, dakle e-fakture u Panteonu stornirate na način kao što ste i do sada radili. Na SEF-u stornirate tako što kliknete na fakture i dugme storniraj i zatim napravite novu fakturu i pošaljete. Nema nešto, neko dugme da bi se kliknulo da storniraju u Panteonu na SEF-u trenutno. Da li moramo da tražimo od kupca izjavu da nije koristio PDV za storniran račun? U principu sada imamo neki nesklad između tehničkog uputstva koje nije izašlo vezano za storno fakture, odobrenje i tako dalje, ali svakako ono što su objavili to je da mora da se traži izjava od kupca i za storniran kao i za odobrenje. Pa onda postoji da bi onaj protok dokumentacije išao od slanja fakture na SEF-u kroz pojedinačnu pa kroz zbirnu prijavu. Još uvek ne postoji to tehničko uputstvo. Šta se dešava kad je faktura iz januara, a izjava iz februara? Što znači da u januaru vi imate tako priznatu osnovicu, a u februaru tek imate PDV u našoj evidenciji. Znači, taj protok kroz SEF još nije izašao niti tehničko uputstvo, niti se to zakonski tačno reši. Kako pogrešnu odobrenu ulaznu fakturu u SEF-u odbiti? Znači, ovo bih morao da proverim, ali koliko znam, kada je već odobrena faktura, ona ne može naknadno da se odbije, može obrnuto da se odbijena odobri, ali ovo što ste vi pitali ne može. Jedini način je, koliko znam, da korisnik koji je poslao fakturu može da stornira. I to je to. Račun dobavljača koji nije izdat preko SEF-a, a jeste iz maloprodaje preko e-fiskalizacije, da li se unosi u zbirnu evidenciju? Ne, ne. Sve što je išlo preko fiskalnog računa ne unosi se. Manjak po popisu, da li ide? Da. Da, ide u zbirnu evidenciju. Iz kog razloga XML dokument u Panteonu ne sadrži potpunu adresu kupca, broj, jedan kupac nam iz tog razloga odbio fakturu, to smo ispravili za bil 3020 koji izlazi 17. Ali ukoliko vam je toliko hitno, možete otvoriti tiket pa to da vam popravimo. Da li u neku od evidencije unosimo storno račun, pošto su neke od kolega pronašle mišljenje da se unosi? Pojedinačnu evidenciju, storno račun, ne.
koliko ja znam, ali možemo proveriti pa ćemo vam javiti. To je taj deo koji su pričali da će možda taj SORNO da prolaze te prijave, ali to još nije, ne postoji ni tehničko uputstvo za to. Tako da kad se bude to definisalo tačno i zakonski i kad se dobije tehničko uputstvo, onda ćemo mi raditi verovatno neke dorade. Pošto ino fakture ne mogu da se šalju preko sefa, da li možemo da ih unesemo peške u sef, to jest moraju svako prikazati u sefu. Znači vi korisniku kojem šaljete, ako nije on registrovan na sef, ne možete ni iz Panteona ni ručno na sefu poslati tu fakturu. Jedini, znači ovdje ispravan način jeste da pošaljete njemu fakturu mailom ili kako god, a pojedinačnu evidenciju unesete ovu fakturu na način koji smo predstavili. To je to, ja ne vidim više ovdje pitanja. Aha, ima. Samo sekund. E, ok. Kaže, pregled u dokumentaciji je nepraktičan. Često nam treba da nađemo određeni račun pro broju ili iznosu, imaju li precizniji filteri, pretrage, ponuđeni filteri su nam neki nepotrebni. Evo ovako, znači što se tiče toga da nađete fakturu po broju, uđete u dokumentaciju metapodacima, opa, u metapodacima, sada mi se izgubilo ovdje gore. Ok, u meta podacima ovdje gore možete ukucati broj te fakture i on će je pronaći. Ako želite po iznosu, jednostavno se javite nama, mi napravimo za vas meta podatak novi ovdje u koji će automatski on upisivati iz XML-a iznos i onda možete na identičan način da ovaj to nađete. Što se tiče povraćaja materijala, želimo da skinemo materijal sa stanja i da pošaljemo fakturu za vraćeni materijal. Mutovana si. Izvinjam se. Ne vidim šta je promjena kao i do sada vi za to, ako se smatra novim prometom, vi to fakturišete tako svom dobavljaču za... Tako da radite isto kao do sada. Kaže, kada se kreira faktura iz otpremnice, da li se može uraditi povezivanje da račun preuzme datum sa otpremnice? Može procedurom, ovako defaultno ne može. Zato što je ono XML upisuje određenu, ovaj, nešto kako je već zakucano. Kako raditi knjižno odobrenje zaduženje kada ima više stavki na istom s obzirom da je to nova promjena na sefu? To je ono što si vjerojatno pričao kako da se veže za koje fakture, ali tako? Za sada radi, ako ne, je to pitanje. Mislim se, ja mislim na više stavki, da ima više od jednog identa, koliko ja znam, to i dalje se radi na isti način, znači može više od jednog identa da ima. Da, ako je to pitanje, to da, ako je veza sa fakturama, na što se odnosi odobrenje, onda si to već objasnio kao... Da. Kaže, objasnite izvoz na SEF stavki koje imaju druge stope poreza, sem R0 i R2, mnogi se muče sa ovima, može da se uradi. Ajde ovako. Znači, kada šaljem fakturu, a ovdje je recimo neka 100.0, idem ovdje dvoklik i kao što znate SEF traži razlog odbijanja i ne razlog odbijanja, izvinjam se, tačan, da, oslobođenje. Da upišemo i odakle Panteon vuče taj podatak. Mnogi kada otvaraju etikete na ovu temu upišu ovdje u napomenu i misle da na taj način to može da funkcioniše. Znači taj podatak mora da bude negde tačno u XML-u. Odakle Panteon vuče taj podatak? Recimo, idemo tekst
imate ovu ovde kolonu, idete dvoklik na nju. Otvorite uvek ovde novi, date mu neku šifru, nije bitno koju, samo da ne postoji, i morate znati tačan zakon ovog oslobođenja, znači tačka, stav, član i tako dalje. I u ovom formatu se on piše, znači PDV crtica RS i onda ukoliko je to član 24 stav 2.1, vi to napišete u ovom ovde obliku. Ovde možete upisati tačno kako glasi taj zakon ili neku napomenu i ovo ovde sačuvate. Kada sam ovo uradio, jednostavno za tu stopu ja vežem ovaj tekst. Sačuvam i ovo ovde će se povlačiti u XML. Šta je ostalo? Ostalo je ova šifra, kao kako da se, kako oni to zovu, neki... ta šifra oslobođenja, eto tako. Ovo ovde, odakle, kako ovo u stvari trebate nađete, jednostavno odete na sajt CEF-a i imate u instrukcijama poreske kategorije za elektronske fakture. Ovo ovde preuzmete i vidjet ćete tačno, znači ako je član 24, ovde upišete Z. Ako je 25, upišete E. Vratimo se u Panteon. Znači, ja sam ovde stavio 24 i upišem Z. I ovo ovde je u tom slučaju spremno. Da vam se ne bi ovaj zakon zakucao za jednu stopu, najbolje da otvorite novu stopu, koja je nebitno kako ćete nazvati, ali je bitno da za nju vežete ovaj tekst i uvek kada šaljete fakturu sa tim oslobođenjem, upišete, on će automatski povlačiti ovaj tekst. Aha, znači ovo ovde smo prošli. Molim vas za proceduru odešavanja storno fakture. Ne razumijem na kakvu se proceduru misli. Ako mislite kako da stornirate običan račun u Panteonu, za to otvorite tiket, jer ovde je generalno tema pojedinačna evidencija i generalno slanje, prijeme faktura i te neke, take neke stvari. A za probleme obuke i generalno podršku, molim vas da otvorite tiket. Prilikom slanja knjižnog odobrenja na SEF prikazuju minusu. Radimo kao do sada, prilikom slanja nam se menja u plus, da li je to do nekog podešavanja, hvala, znači rekli smo već, SEF je promenio da oni tamo kada stigne odobrenje pređe u plus, generalno je ok. Kako da se odbijena faktura odobri? Aha, samo ekran da podelim. Kako da se odbijena faktura odobri, znači jednostavno kliknete na odobri na SEF-u, pretpostavljam da ako su to uveli, da iskreno nikada to do sada nisam pokušavao, ali sam pročitao u njihovom uputstvu novom da to postoji, tako da verujem da može da se klikne na odobri, ne vidim neki sada drugi način da je to moguće. Da li možemo u Panteonu da sačinimo pojedinačnu poresku evidenciju u zamenu za e-fakturu koja nije otišla u SEF zato što kupac nije u SEF-u i da je pošaljemo u SEF kao i ostale fakture preko DMS-a? E, Miloš, izvini, sva pitanja su ti vezana za bil 2720. Aha. Tako znači, da najmanje... Generalno, znači, iz ovog bilda koji vi posjedujete ne može ništa da se izvede vezano, to je prva stvar koju sam naglasio za pojedinačnu evidenciju, da zbog ti dosta nekih izmena moramo imati build 3010. Kako se šalju računi bez naknadne, kako za korisnike SEF-a, kako za fizička lica? Znači, računi bez naknade ne idu na e-fakture, je li tako? Tako da su oni moraju da se u principu prijave u pojedinačnoj poreskoj prijavi. Znači ne idu kroz e-faktur. Da li možemo negde da vidimo ili označimo korisnika na SEF-u, a da ne ulazimo u korisnika?
Ako sam dobro razumeo pitanje, ovdje je pitanje da li treba da se čekira, da li da ide na pojedinačnu evidenciju ili da ide na e-fakture bez da uđete u subjekta i kliknete. To vam radi workflow e-fakture provera koji će automatski da prođe kroz sve vaše subjekte i to odradi. Ako se odobrenje odnosi na više računa, kako se upisuje više brojeva računa? Jednostavno formirate odobrenje i imate veze i on će iz veze da kupi sve te brojeve i da ismešta u XML. Da, interni obračun na inu usluge ide u pojedinačnu evidenciju. Broj kod adrese kupca, da li je rešen, Miloš? Broj adrese, je, rekao sam, u bilu 3020, trenutno je na razvoju ispravljanja tačnije, ali je u ovom... Nije još izašao taj build. Ukoliko nam se prefakturišu usluge cenovnih akcija, da li je potrebno da se pozivamo na neki ugovor ili možemo da radimo knjižno odobrenje i da nam uslov bude period cenovnih akcija? Mislim da nije pitanje za nas uopšte. Ne možemo baš sve ovako da... protumačimo da li ukoliko nam se prefakturišu usluge cenovnih akcija, da li je potrebno da se povežemo na neki ugovor ili možemo da radimo i da nam osnov bude period cenovnih akcija. Pretpostavljam period. Mislim, nekako mi je logično, ali morate da vidite da se vi raspitate konkretno za to. Da li račun za robu iz maloprodaje mora da se stornira ukoliko se šalje na SEF kad su kupci javna preduzeća? Nisam baš sigurno da razumem ovo pitanje. Pa prvenstveno mislim da smo konsultanti za softvera, ne baš za neka zakonska tumačenja. Da li račun za robu iz maloprodaje mora da se stornira ukoliko se šalje na SEF kad su kupci javna preduzeća? Yes. Da li je potrebno ulazne fakture koje su primljene preko SEF-a poslati u pojedinačnu evidenciju na SEF-u? Znači ulazne fakture koje su primljene preko SEF-a poslati u pojedinačnu nije potrebno. Ako je kupac označen kao papirno, zašto odlazi u dokumentaciju u slanju za SLEF? Da vam sada ne bih objašnjavao tehničke detalje kako je pravljena procedura, znači on taj uslov gleda kada se pokrene slanje. Ako možete da ponovite odgovor na pitanje koje se odnosi na kreiranje knjižnog odobrenja u Panteonu, da li se unosi sa negativnom količinom? Da, unosi se s negativnom količinom. A na SEF-u, zato što su oni to nešto kod njih izmenili, ona će se vidjeti u plus. Iako ste pravilno vezali u šifarniku vrste dokumenta, da je to knjižno odobrenje. 381, okay. Da, 381. Ok, koliko vidim, to je to sa pitanjima. Ja bih vam se zahvalio što ste došli u ovako velikom broju i to je to. Ukoliko imate još nešto, pošaljite tiket. Ništa, hvala svima. Svima koji su prisustvovali webinaru, koji su se prijavili, poslaćemo snimak i on će biti dostupan i na našem sajtu. Preuzmite i priručnik kako biste imali uputstvo za slanje faktura. Hvala još jednom svima. Čujemo se. Prijetno. Prijetno.